Nastavljamo sa igricom. Sljedeća epizoda 8-Bit Boja. Jeste, koja je igramo ova to. beše neka druga, treća? A ovo je druga ova igrica. Druga, a to mislim, 8-Bit Boja. Znaš nego pucam koji kurac. A pucao si? A da, zašto sam uginuo jebi ga. Ne, brate, ja bukvalno nemam pojma šta si ti, ja sam srao u prošloj epizodi. Ne. Marko. Izvinjavam se, gospodine. Zašto? Zato što sam loš. Ja sam Kenio u prošloj epizodi, verbalno, i nemam pojma šta se tu dešavalo, ono sad pokušavam da shvatim šta se dešava. I vidim neke ptičurine koje mi se A, vidiš ti šta se dešava. Nam je slušaj, čini mi treba. Čini ja. Treba mi da stavim hranu unutra. Kad jedem. Da, ono, bilo je tu dobrih scena. Sad nastavljamo sa igranjem ovoga. I ovdje ti bi mogao da vidiš kako sad izgleda igram stvari. Pa ne, pratim. Dobre. Vidim smorene ptičurine, vidim tebe kako skakućeš i šta više ima za vidjeti. Pa to je otprilike cijela igra, koliko sam do sada uspio da skontam. Da. Znam da pucam i da sam pomeran. Ne znam šta su imali u planu kad su pravili ovo. Samo, mislim, cool platformer. Jebi ga, brate. Nice. To, mrzi ga, brate, mrzi ono. ga. Šta kad se desi, kako to aktivira? Ovo dole vidiš. O, shift je bio izgleda. O, pa nice. A šta to? Aktiviram ovo dole i onda mogu da pokupim stvari. Aha. Da, ovaj. Onda što sam teo reći. Ništa pametno, Ali brate. sad, da, ali sad su mi tice napale, sad je gotovo. Okej. Nice. Sad se pojavljaju tako radne stvari. Jel bi mogao pokušaš da budeš vegetarijanac na jedno 2 nedelje? Ne. Brate, meni se 99% dnevne ishrane svodi na Meso. slaninu. Masno. Ne meso, slaninu. Da, baš. Što više, ja kad ne bi jeo meso, ja bi umro od gladi. Verovatno. Ne bi. A ja mogu da jedemo, a fuck ne opet Mislim, ovo. mogu bi na silu, ali u frižideru nemam dovoljno zelja i bilja da bi preživio. Pa gle ovo. Ja, ako ovo ne uspijem, moram reći, idemo okolo, fuck it. Fuck it, nema šanse. Okolo, ti si udiš, aha, ne. Samo da sam pokušao da prođem i sada Ne, ne može tu da... treba to Kurac. sačekaš. Ja bi se najebao ovdje. Nice. Ne, šta sam teo? Ne bi, nema šanse. Mislim, svaka čast ljudima, ja s njima divim, ja ne znam, ovo nema teorije. Ti mogu? Ne znam, možda na kratko, ali... Mislim, Mogu mogu bi bez mogu bi mesa, radi ali zdravlja. ne bi mogo... Fuck, da, ne bi mogo Ne stalno. bi mogu, šta serem, ne bi mogu ni radi zdravlja. Mogo bi ako im baš kao, ne znam. A on kad bi mi, znaš, kao umrećeš ako ne budeš jeo slaninu. To jest, ako budeš jeo slaninu. Da, Boli me kurac. Umreći ovako ako budem jeo slaninu. realno. Ono, slanina, šta radiš? Nisam hteo to da Brate. uradim, očigledno, vidiš. Ne, mislim da mi je hteo. Ovo, trenutno reload game. moje zdravlje Molim te, manje reload game. bitnije od slanine. Eto, toliko mogu da... Stvarno. Da. Pa dobro. Mislim, slanina i jebeš, život je život, zdravlje, treba... Ne mogu da verujem da se ovo Jesi desilo debil, upravo, jesi debil. imao sam crno grožđe. Ne, zdravlje treba čuvati, ali slanina je slanina. Da. Znači, deco, nemojte mene da slušate, nije to što ja govorim, to treba tako, ali slanina je slanina, prijatelju. Ne bi ja bez slanđa mogao, još kad je na devojci, ja... Šta? Još ništa. Jesi probao? Fuck! Ne, Sad se nisam zbunio sa probao tim. kanibalizam, Marko, jebi ga. Sad si me ovaj... Sad si me probao. Fuck. Ne, sad si me jebeno zaintrigirao sa tim slaninom na devojci. Mislio sam, mislim, kad je devojka malo masnija. Ja sam mislio se nešto kao stavlja To preko. ne u smislu kad se ne kupa, nego... Znate devojke šta mislim. Zaobljena. A mislim, kad je onako negdje na sredini, nema još golje. Jest da, kad žulja, onda se pamti, ali jebo ja to, razumiješ. Jesi li? Ima ono, brate, bolje da ljulja nego da žulja, pa onda kao, kad žulja, onda se pamti, pa kurac, palac, bolje da se ljulja. Bar malo. Pukneš, on se zatrese. Ja. Odmah ti je srce puno.
Ja ne znam ništa o tome inače, ne znam pojma što je čovjek priča. Jebi ga. Nisam. Čuti sine, to je sramota. Devojke, Opa. nemojte da mislite da vas ocenjujemo samo prema fizičkom izgledu. To nije tačno, apsolutno. Fuck! Okej. Vrh. Koliko je najveće igra? Vi ste divna stvorenja bez kojih stvarno ne bi mogli. Ne možemo ni sa vama, ali tek bez vas. Tako da, Bez čuvajte vas nam se, volimo vas. Što ja pričam, kod da neko žensko Kada gleda ovo, vodiš, je. brate, Zvezde Granda, ne ono... Kod da neko žensko, sačekaj, gde trčiš jebote, pas. Skači me trči. Kod da neko žensko gleda ovo zapravo što pričam je jebi mater. Opa. Sad si da usre, gledaj, evo sad znam da si da usre. Neću usret ništa. Sad će usret 100%. Samo gledajte, sad će usret. Zašto nije umrla ptica? Dobro, nisam skočio. Može gađe na vani glavu. kao. Neće umreti. To mu radi. A sam ga izrešao, to brate, nemaš... Okej, ptica je tu. Evo da priču sa ženama sada. Joj, brate. I ovaj pije, jebate. Koji? A drugar jedan. A. Ostavila ga riba u kurcu, dečko Aj, se ja. odvalio od alkohola. Aj, ja. I on sa njima je bit boy za YouTube. Ne, on samo pije. Ej, To je mislim, tužnije, mi to je smo- mnogo tužnije. To ne, deco nemojte da radite nikad. A, okej. Imam ovdje nešto. Nešto sam pokupio, ne pojma, sve vjerojatno sido. Kao, opet. Jebo, man. A ne možeš si idu 2 puta dobiti, jel tako, Marko? Mislim da ne može. Nadam se. Pa mislim, kad imaš jednom sidu, kako su 2 side, jebate. Nadam se da ne može dve. Žena ne zove sida, a imaš si sidu. To je jako glupa fora. Znam, brate, znam. No. Ajde, idi na vicevi.com. Neću, jebi se. Idem i Mi smo cvijet, to verujem. kočenje, ono. Verujem, idi na vicevi.com. Jel postoji taj sajt? Aj vidi da li postoji. Ajde. I pročitaj mi najsmešniji vic koji nađeš. To mislim. Zašto mi je otišao automatski na X-hamsteru? Ne znam što je to, nešto... Deco, vi koji ne znate šta je To je X-hamster... To je o hrčcima nešto, nemojte gledati. Vi koji ne znate šta je X-hamster, kukala vam majka svima. Buljaši. Ne treba ni gledati ovaj kanal, pošto neće ništa skontati. Haha, šalim se. Vicevi.com. Gledajte naš kanal. Stavio sam to kao status na Facebooku. Šta, vici Šalim se. Ili gledajte naš kanal. Najbolji. A pazi, pogledaj, evo, vi koji gledate ovo, samo ukucajte vicevi.com. Zašto tako, šta je to? Klikni Najbolji vicevi. Fuck, to nije, to je... Domeno. Da, to je domen koji nije kupljen, moraš da nađeš drugi. Nađi najbolji vici, nešto tako. Nađi sajt sa vicima. Kucat ću vicevi, jebate, valjda će naći. Da. Evo, sestro, drugari, ja mislim, jebem ti. Što je bilo? Mala je. Ništa. Nisi kupio poklon za rođendan. Da, mene je sramota ovoga. Slušaj ovo. Aj, majke. Prvi vic na najbolji vicevi. www.najboljivicevi.com. Da, znam ja. Nisu nas sponzorisali. Nadam se da nisi. I ja se nadam. Perica, mama, hoćemo li u zoološkom vrtu vidjeti rodu? Vidjeti i rodu. Okej. Mama, naravno, Perica. Perica, super, baš me zanima hoće li me prepoznati. Wow. Mislim da razumem, ali... Ali idem da se ubijem. Wow, stvarno, no. Jebalo majku. Zašto? Zašto on postoji? Zašto, ne, U kom zašto periodu postoji? života? Zašto je ljudima ovo smiješno? Nekome je ovo bilo smiješno i ne to napisao. Znaš kada je ovo bilo smiješno? Nikad. Nikad. Ne, ovo... Bukvalno nikad, bro. Čekaj, hoću erotske viceve. Ti su, to oni masni što se kaže, jel? Masni To mi vicevi. znači, ovo je masan, ne, nije masan, brate, samo je... Masni, burek vicevi. Burek vicevi. Kako mi se sad jede burek? Brate, nemoj da spominješ. Kako mi snimamo ovo jebem? A snimamo malo. Dobro, ja, pare. Masni. Sam skupio. Imamo fore za jedan dobar vic. A ja Kako sam očajan, majko. masni vicevi. Ne, to je comedy gold. Seksi Ovo je meta comedy. Seksi vicevi, vjerojatno neki.
Ovo je komedija, ovo su vicevi o vicevima, brate. Ovo prvi put čujete ovdje. Ajde, reci ga. Ne smem. Slušaj, ajde. Podgutat ću govno pa ću reći. Ispovest muža. Dobro. Pričao sam sa ženom, ja u dnevnoj, ona u kuhinji. Spomenula je Valerija, a ja sam razumeo baterija i rekao sam da sam sinoć punio. Dobro. Zadnje čega se sećam da sam dobio tiganj u glavu. Haha. Jebo majku svoju. Ovo može biti smešno. Ja lošije. ne mogu da verujem da je to tako smešno. Neću, brate, ovo kvarim sebi. Nemoj to više da radiš. Oni koji su ovo slušali, jebi ga. Jadne vaše uši. Jebi ga. Jebi ga. Ovi što su ovo slušali, jebi ga. Jebi ga, brate, ne znam šta da kažem. Mislim da će biti nekih smiješnih vica. Ja ću čitam ovo o seksu, a ti igraj. Ti čitaš seks. Ne, šalim se. Si kliknuo na reklamu kako povećati falus. Jedan baš bolestan. Ajde, daj bolesti. Budi se Fata ujutru i upita Muju. Mujo, znaš li šta sam sanjala noćas? Nemam ništa protiv Bosanaca inače. Dobro. Mujo, ne znam. Fata, dolinu punu velikih kuraca. Dobro. A Mujo će, jesi našla moga? Fata, ti mene stvarno ne slušaš. Znaš čemu je fazon? Šta, kao sanjale velike kuće? Da, brate. Wow! Jebo majku. Jebote, ono. Stvarno, ono. Ne morate nas da subscribe-ujete, da nas lajkujete i ostala sranja, ali idete na najbolji vicevi Tu će to biti sve i doksujte ono, dosujete stranicu, razumeš, da im padne server, nešto jebo majku, da se ljudi... Ne, to je ilegalno, ne smemo to da govorimo. Nemojte to da radite. Ali ako bi nekom palo na pamet... Bolje vicevi nego... Bolje njih nego nas. Da. Tako može, to se može reći. Jel da? To nije ovaj mržnja. Brate, Fuck! Mrzim igru. vidi se. Ojoj, neću odličiti, ne mogu. Nemojte, onda daj... Jel znaš neki dobar vic? Ne, vicevi nikad nisu smiješni. Ne, vicevi su prevaziđeni, vrati. Sad samo meme u pitanju. Daj dobre meme. Sam dopisuje sa im, ne znaš koji gore kuca jebo, moj. Ti, verovatno. Ne. Ja ga pitam, pitao sam lika, znači, dečko, ako ikad bude gledao ovo, nek mi oprosti, pošto neću reći ko je. Pitam me, gde sam, bla, ja tu nešto pričam, ja pitam kao šta činiš, odgovara mi, tugujem u gradu. I ono kao još uvek, pošto znam da ga je riba ostavila, sad sam vidio u porukama, pošto nisam mogao da mu vidim poruke par dana, vidim da su raskinuli pre jedno nedelju dana još. I ja ono kao još uvek tuguješ zbog devojke, jel? Odgovara mi, u krasju sm. U krasju sm. I ja, da ispadnem pametan, hteo sam da mu napišem, vidim popio si. A vidim ib popijav si. The fuck je? Smiley face. Jebo majku. Mislim da je rekao u kraju sam. Fuck! Treba sam čučnem, koji kurac. A možda je htio da kažu kurcu sam. Ili je u kraju. Ja mislim da je u kraju. Ali izgleda se ubio pošto ne odgovara više. Tako da, neka mu je laka crna zemlja. Jadan dečko. Nije još tamo. Ne znam ja ništa. Kako sam izašao da ovdje malo pre? 2 puta sam prešao na ovdje kako sam izašao. Bukvalno nemam pojma što sam radio. Koliko su oni rekli, koliko sati igranja ovog sranja ima? Ovoga? Šta ja znam? Je ovo bilo na 5 sati ili je to ono prošlo? Ona što je ni... A ne, Konga smo gledali. Konga smo gledali. Kongo inače... Nemoj mi... Kongo Nisam inače, ja kriv. igrali smo... Ej, nisam ja kriv. Ne, mi kada smo krenuli smo da snimamo, jel? I bila jako dobra igra. Donkey Kong Country. Da. Za SNES. I sad fazom je, što smo mi snimili prvu epizodu, I bila je super. bila je super, ali nismo objavili. Znam kojeg razloga ostavili smo za Zlu ne trebalo. Srećom. Jer je moj draženi kolega u jednom momentu zaboravio da uključi. Ja mislim da sam ja ovo spominjao zapravo u jednoj prethodnoj epizodi. Moguće. Nije bitno. Svejedno niko nije gledao, tako mogu serem što hoću. Ako ne gleda vjerojatno prvi put ovo. Moj mili kolega sa moje leve strane trenutno Da, ćeo. je
zaboravio da uključi program za snimanje videa, Nije pritisao sam ga, ali nije se aktivirao, debil. što znači da nisi uključio. Okej, nisam uključio, fuck. God damn. Što znači da smo mi u principu imali jednu epizodu, pa smo imali drugu epizodu koju smo usput prekinuli, pa smo nastavili da je snimamo. Da. E, Taj nastavak. ništa od toga nije otišlo. Sve otišlo u kurac. Sve u 3 pičke. Što znači da smo obrisali i tu prvu epizodu, Zašto koja je ne imala vredi? jako kvalitetan materijal koji vi nećete vidjeti. Jako dobar humor. Jako dobar humor, crni humor, Beli vicevi o humor. leukemiji, Žuti humor. vicevi o... Znam da je bilo leukemija. Chuck Norris, nije. O leukemiji, ali ne znam da li je bilo... Ovaj sam ide, ja opet ništa ne radim, vidio, sam A igra. dobro, to je... Bez ruku, kad stigne tu, ja mislim da bi sad bilo u redu. Samo vidimo šta će se ovdje Još sad će desiti. kaži, nije valjda boss fight. Okej. A, sačekat ćemo boss fight. Okej, sad ću pobedim bossa, ništa, samo ti priče o mom O leukemiji. sjebavanju. Da, što se tiče vica o leukemiji, Fuck. sjebote. Koji kurac, ne mogu je You ništa. dead, motherfucker. Okej, You idemo dead. ponovno. Sam ide, fuck. Nije fora pričam sad vice o leukemiji. Nemoj, nisu to... Ostavit ću za početak epizode kada još neko bude gledao. Sad neću pričam vice. To nije smešno, to je opasna stvar. Da jeste. Šta? Vicevi o leukemiji. A vicevi jesu smešni. Ko ne može da razume vic, koga jebe, razumeš? Okej, ajde. A nemam pojma kakve su pravila na YouTube, to sad nemam pojma nikad ni... Šta je to, Ne. šta taj sajt radi, šta to samo kači, šta nešto, nemam pojma. Sljedaš videe, ne razumem. Valja. Nekad je bio Nadam se da se nastavlja izbornik o radi. siruju. Ako se ne nastavlja, onda prekidamo. Na, to okej, to je. Još jedan zeleno. Joj, jedan zeleno, gurac. Što imaš? Zeleno. Što ja ne znam što je zeleno. Ispaljuje dve odjednom. Ti ne znaš, nisi igrao. Nisam gledao. Nisi igrao. Ja sam srao. Nisi igrao, bre. Ja sam verbalno ispoljavao svoje govno. Ništa Zašto mi nisi zeleno ne skočio? vredi. Zašto nisi skočio na njih? Šta je tu teško toliko onda? Ne znam, jebi ga. Ja nemam pojma, vidiš šta je teško, vidiš šta je Sad teško. si sjebao. Ja sam moram samo 3 puta da udarim. Pošto to vjerojatno isto neće moći, ali okej. A udario si već jednom, 2 puta. Ne, zašto tako siđe? Na šta idem? Ideš na strelici, pucaš na space, to je to. A, naš skače? Na gore. Šalim se. Na F4. Ja, viš, ja nisam dobio zeleno, ti si dobio zeleno. Zašto? Nema trave za mene. Kad izgubiš sve, onda nemaš ni shield, sad kad umreš gotov si. Šta? Kad to ugodi, sve je gotovo. Nije to skoči. Sad kad bude replay. Fuck, skačem na gore. Jebem ti. Kad bude replay sad, reload game, čekaj, moram skeniti strelicu ovdje, klik. Evo, još jedan pokušaj i onda gasimo i ovo je puno, ko će gledat Pičke 20 minuta, materne. debilčina jebote. Ja ću biti jednom koji gleda. I Zoki, brate. Ćao, Zoki. Zoki, pozdravljamo te, da si nam živ i zdrav. Hvala što nas subscribe-uješ i gledaš u nas i u naše programe. Zoki legenda, pozdravljamo ga ovom prilikom. Bog. Stvarno, dečko kralj. Bog. On je bio tu za nas kad niko nije. Sad. Jebem te, ja. Moguće ovo. Zoki, brate, Zašto? Ne znaš, ja ti kažem da nemaš pojma. A, evo ga. Ali sad jednom me pogodi, ja sam najbolj. Nemaš pojma, stvarno te trebaš da se Gospodo, držiš to je bilo to za ovu epizodu ovog sranja. Tako da vidimo se u sledećoj, Da, palac gore, kad budemo subscribe jebali crven. ptice. Crven je subscribe, to klik, Znači, palac gore i to je to. imate, aj pauziraj ovo govno majke ti. Samo ću da umrem ovdje. Pametno. Se puku. Tako da imate jedan, šta se to, fuck, da, subscribeujte se, lajkujte, Da. gledajte nas, šerujte Dalje, nas, što da ne znam, volite To je nas, sve što vam treba. ako ništa drugo volite nas. Da, Ćao. nešto, brate. Ćao ljudi, pozdravljamo. Doviđenja.